Dobrodošli u budućnost koju stvaramo u sadašnjosti. Stvaramo je lepim mislima i novim slikama kojima gradimo zapravo tu budućnost. Knjige o Anastasiji, čitav jedan serijal knjiga, za sad ih ima 10, inspirisale su hiljade ljudi širom sveta, a pre svega u Rusiji gde su nastale, da počnu da razmišljaju, ali i da deluju u pravcu jednog novog, drugačijeg života koji nas u stvari vraća starom, iskonskom, onom osnovnom ljudskom u nama. Čovek koji je knjige pročitao više puta, na osnovu njih napravio neke svoje planove i prve korake ka rešenju svojih nekih životnih situacija, a i time dao primer nama ostalima koji bismo da ga pratimo, to jest da zajedno sa njim taj novi svet gradimo, je Danilo Ilić, moj današnji gost i čovek sa kojim ću malo na ove teme da popričam, ne bili smo i vama razjasnili o čemu se to radi, čak i ako niste pročitali knjige, mada vam to od srca savjetujemo. Danilo, dobrodošao. Hvala vam što ste me pozvali da pričamo na ovu temu. Ova je tema jako važna. Jedna od najvažnijih tema današnjice i sutrašnjice, jer se radi o, rekla bih u startu, resursu koji sigurno imamo. Naša zemlja ima resurs zemlje, prostranstva nekog na koje možemo da izgradimo jedan drugačiji svet koji nam pruža nadu, da sve može da bude drugačije, bolje, kvalitetnije, u nekom najužem, a i najširem smislu reči ljudskije. Apsolutno. Šta je to što je tebe najviše privuklo u Anastasiji? Od čega bi počeo, recimo, kad pričaš o Anastasiji? To je svaki put drugačije. Znači, toliko puta sam pročitao te knjige, odnosno ceo komplet i iznova čitao, onda sam u jednom momentu počeo i da zapisujem te mudrosti. Možete da me pitate na koju god temu života hoćete, ja ću vam odgovore dati iz tih knjiga. Znači, apsolutno odakle god. Ono što je meni životno važno jeste da meni život u stanu nije više prijao već dugi niz godina, ali nisam nikako činio nikakav korak ka odlasku u prirodu. Dok sam čitao ove knjige, one su mi samo potvrdile tu moju želju da živim u prirodi, ali su mi i razjasnile na koji način je to moguće bez nekih prevelikih ulaganja i živeti apsolutno u saglasju sa prirodom, bez stresa i problematike onih životno važnih stvari, šta ćemo jesti, šta ćemo piti, od čega ćemo živeti, kako ćemo platiti ovo ili ono. 1 hektar za jednu porodicu ili jednog čoveka samog, potpuno je nevažno, ni koliko porodica ima članova, je dovoljan i savršen optimalna veličina zemlje na kojoj čovek može da ima svoj dom, odnosno da ga stvori, osim doma u kom će da živi, da ima svoju baštu, jezerce, šumicu, voće, životinjice, znači sve što mu ište duša, da apsolutno živi u saglasju sa prirodom bez potrebe da se odatle nešto mnogo pomera i bez potrebe da ide negde, da zarađuje, da bi nešto platio, pa od toga mogao sebi da priušti. Ne, ovo je jedan skladan život koji je život u miru. Kada je čovek u saglasju sa sobom i sa prirodom, savršenstvo. U ovim knjigama imamo bukvalno uputstvo kako to da uradimo. Kada sa ljudima imam priliku da pričam o Anastasiji i kada im spomenem hektar zemlje, obično je pitanje da, ali šta, evo recimo, ne znam, ja imam 2 ćerke koje treba se da idu na fakultet, šta ako treba da idemo u bolnicu, šta ako se desi ovo, šta ako se desi ono, i u principu izlaze na površinu pitanja koja su neka pitanja vezana za naš trenutno aktualni sadašnji život. Rekla bih, ali da to malo i pojasnimo zajedno, da zapravo primjena nekih uputstava iz knjiga o Anastasiji podrazumeva jednu promenu razmišljanja uopšte, jednu potpuno novu svesnost, jer se ovde ne radi o načinu života koji će da podrži sadašnji način života i sistem, nego se radi o jednoj kompletnoj promeni. Pa s tim u vezi, hajde da krenemo od školstva. Šta se tu dešava na hektaru zemlje? Dešava se to da, prvo ja bih samo da razjasnim, čovek sam na svom hektaru može da funkcioniše. Ono što je moja inspiracija jeste da se sakupimo mi koliko nas ima, pa da stvaramo naselje zavičajnih imanja gde će svako od nas imati svoj hektar, a bit ćemo jedni drugima komšije koje smo na istim talasnim dužinama, sa istom sličnom svešću, i onda ćemo u tom jednom naselju, ili će ih verovatno biti i više odjednom, gde ćemo moći da organizujemo i školu i sve ove ostale potrebe koje nekako čovek iz ovog života u kome sad živimo
hoće taj sistem da prenese bilo gde drugo. Međutim, to se jednostavno, kroz čitanje ovih knjiga otključavaju se nove informacije, nova saznanja i onda shvatite da vam u stvari ništa iz tog sistema ne treba. Pa čak, eventualno, ni škola u onom smislu u kom smo mi navikli da je ta škola. Ova škola izgleda potpuno drugačije gde mi od dece učimo. Deca su, pogotovo ovi što se sada novije, u proteklih 10-20 godina rađaju, deca su inspirisana, deca sve znaju, mi treba samo da idemo za njim. I da pratimo njihove signale, da im dajemo apsolutnu podršku i da učimo od njih. Tako da je ta i škola potpuno drugačija. Imamo primer u Rusiji, gospodin Mihajlo Šćetinjin, on je ostvario vrstu takve škole gde on u potpunoj prirodi je sam sa decom, da ne pričamo o dugoj listi čekanja potencijalnih učenika te škole, on ne može da ih primi toliko koliko je interesovanje, gde deca svako daje od sebe svoj maksimum. Pa recimo dete od 10 godina je na nivou fakultetskog obrazovanja i više od toga iz primjera radi matematike, a neko drugo je sa 15-16 godina na mnogo nižem nivou znanja ovog svetovnog iz matematike, ali je zato istorijskih informacija ima koliko hoćete, o građevinarstvu zna, oni sami grade školu, sami uzimaju, odnosno sami spremaju sebi šta će da jedu. Apsolutno sve sami rade i to im je ne samo dozvoljeno, nego su i podstaknuti da svako da od sebe ono što je najbolje u njemu. Ja sam se oduševio tim, prvo što to već postoji, čak je UNESCO proglasio tu školu baš pre, ne znam da li ima mjesec dana, školu Šćetinjina kao najbolju školu na svetu. Sigurno da postoji razlog za to. Ima dosta materijala, ne znam da li ste pogledali, ali može da se pronađe. Čak ima jedan dokumentarac gde su pokazana i ta deca. Ali naravno to su sve informacije koje čovek, ja sam mnogo čitao i mnogo čitam. Međutim, ove knjige kada čitam, one kao da mi otključavaju u duboko u mojoj duši informacije koje sam ja već znao. I mislim da je to suština tih knjiga. Ne toliko svaka reč ponaosob, koliko zvučnost, sazvuče tih reči, rečenica koje jednostavno vaša duša prepoznaje i vi se onda samo setite. Onoga što smo već i znali. Sigurno. Nismo imali svest da znamo, ali da. Svi ti prirodni zakoni i prirodne zakonitosti po kojima zapravo funkcioniše i škola akademika Šćetinjina i sve ono na čemu funkcionišu već mnoga naselja u Rusiji, jer njih već tamo ima kao primer, možemo preko 216 kompletnih naselja sa svom infrastrukturom. Dakle, sa po nekoliko desetina porodica. I više. Možda i stotinu. Do stotinu. To je neki kao optimalni broj porodica gde opet po nekim drugim saznanjima takođe se dođe do iste informacije da više od 100 ljudi ne može da se dogovara tek tako lako oko nečega. A do 100 ljudi, odnosno do 100 porodica je to lakše podelite na više ljudi sve troškove nego na manje. Tako da je negde 100 porodica na 150 hektara. To je nešto što je po mojim procenama i svim informacijama koje imam optimalno za jedno naselje. Onda ta promena do koje bi došla u našoj svesnosti, a već dolazi ukoliko čitamo knjige, jer one, kao što se sam rekao, nešto otključavaju nama, nešto bude. Promena se odnosi i na zdravstvo, kao na školstvo koje smo spomenuli, na način gradnje, na odevanje, na kulturu, na sve ono što čini sastavni deo jednog života, kako zajednice, tako i pojedinca, sve bi se zapravo izmenilo i krenulo jednom pravcu u prirodi. I ka prirodno je, što kaže moja sestra, prirodno je, šta će meni 100 struka paradajza? Meni treba 3, 4, ali mi trebaju i druge biljke. Znači, promeniti svest, odnosno, to opet niko ne radi namerno, jednostavno to se u meni desilo, ka tome koliko je dovoljno za jednu porodicu. Ne sa namerom da neko nešto zarađuje. Znači, ta vrsta svesnosti je potpuno promenjena. Drugo, živite u skladu sa prirodom u smislu od kad se probudite, da ne pričamo o spavanju, to ću posle, kad se probudite vi čujete prirodu. Da li su ptice, životinjice, miris, travkica, cveća, svega onoga što je u prirodi normalno. Budite se u miru.
koji je oko vas. Samim tim vi ne možete da budete u nemiru. A nadalje, šta god vam padne na pamet, tu je ova ribizla, tu je ovaj ruzmarin, nana, i miris i ukus i bilo koja biljka, hraniti se treba kao što dišemo. Usput, tu nema promišljanja o tome šta ću danas da kuvam za ručak. I opet ponavljam, to nije stvar odluke. To jednostavno dolazi prirodno kada ste u takvoj sredini. Nema razmišljanja kada se na taj način hranite, a pritom ste sve te biljke stavili u zemlju. Sami svojim rukama, pa još i na jedan malo specifičniji način o kojem možemo kasnije pričati. Također ima uputstvo za sadnju, gdje biljke vama vraćaju ljubav koju ste vi njima dali kad ste ih stavljali u zemlju i plod vam daje ljubav, daje vam energiju i daje vam zdravlje. Nema potrebe da se razboljeva. Znači, segment zdravstva može, zato što mi svi imamo negdje u glavama šta ako. Međutim, suštinski, ni za tim nema potrebe. Ima potrebe možda kad se neko povredi, ali setimo se bokvice iz detinjstva. Smo zaboravili bokvicu? Znači, sve to smo mi negdje i znali, pogotovo naši stari što su znali, ali nismo ne primenjujemo zadnjih 50, 60, 70, možda i više godina. Sistem. Dobro, malo smo možda sa nekog puta skrenuli i sigurno nije ni to bez nekog razloga. Da. Nešto smo naučili, nešto smo savladali i kad budemo uspeli da se kroz 1, 2, možda 3 generacije, a možda i mnogo ranije vratimo stvarno tom prirodnom u sebi, Brže. Onda ćemo ga još više poštovati. Brže, ja se izvinjavam, ali ja sam onako lično dodirnuto. Moja sestra je dobila unuku koja bukvalno kako se rodila, tako nas vodi. Možda to nekom izgleda čudno, ali stvari su počele da se pomeraju od njenog rođenja. Ja se samo prepuštam, pa ćemo vidjeti. Hajde da se malo vratimo na tu hranu. Kažemo, evo, tu ribizla, tu jagoda, tu nešto pojedemo, travčica, ovakva, onakva biljčica, sve to ima svoje vrednosti i kada se na njih naviknemo, bit će nam to dovoljno i za jedan normalan život i razvoj, ne moramo da ne znam koliko pojedemo, nego šta ćemo još zimi da radimo? Da uživamo. Jer ćemo tokom odnosno proleća, leta i jeseni sakupiti dovoljno plodova, viška plodova koje nismo usput pojeli, koje ćemo konzervirati i to je isto jedna važna informacija. Konzervirati hranu treba u roku od 15 minuta od branja. To niko od nas danas ne radi. Sve ono što je u biljci u roku od 15 minuta ako se konzervira, ono ostaje unutra, odnosno plodu koji god je u pitanju. Nakon toga se jako brzo gube vrednosti. Ja se izvinjam, možda malo preterujem, ali stvarno su sve informacije u knjigama. Evo, pitajte me šta god hoćete, ja ću vam kazati tačan citat kako to Anastasija objašnjava i vrlo je lako. Ona čak objašnjava, apropo hrane, kako u današnje vreme, ovdje gdje se sada nalazimo, isto uputstvo za upotrebu, šta treba, na koji način uraditi, tu gdje sada živimo, u stanovima, u gradovima, na koji način da vaš organizam vama pokaže šta je njemu sad potrebno. Dakle, ne radi se o jednom prelasku rezu pa sad idem na svoj hektar. Mislim, ja bih voleo, ali život nam pokazuje drugačije. Ja sam mislio bit će preko noći, međutim, evo 2 godine kasnije stvari se pomeraju, ali mnogo sporije nego što sam ja želeo. Malo se noć odužila, ali dobro. Dakle, u sadašnjem trenutku imamo uputstvo za upotrebu kako izlečiti svoj organizam, odnosno naš organizam je nama najbolji lekar. Tako se, ja mislim, jedno poglavlje zove organizam kao lekar. I to može u današnje vreme da se uradi veoma lako ako želimo. Na taj način ćemo već biti približniji onom načinu hranjenja koje ćemo sprovoditi na svojim hektarima. Sva ta uputstva o kojima Anastasija govori zapravo i jesu u najvećoj meri namenjena nama koji živimo, život koji živimo u gradu, a imamo možda želju da se negde premestimo i kako da na postupan način vratimo one prave osjećaje u svoje telo. Upravo to o čemu smo pričali o toj hrani nas uči da određen vremenski period mi počnemo da slušamo svoje telo, što nam ono govori,
šta se nama jede zapravo iznutra, šta je potreba tela, a ne šta nam kažu reklame na TV-u, pa baš mi se to jede što upravo to i tu fokus je na hrani koja je oko nas. Dakle, možemo mi da jedemo južno voće, ali ona je sa juga. Nije ovde prirodno njegovo stanište. Znači, postoji bukvalno uputstvo za upotrebu na koji način da dovedemo svoj organizam, odnosno šta da uradimo, da u današnje vreme u gradovima gdje živimo na jednostavan način za nekoliko dana čovjek sazna šta mu treba. Postoji i potpuno, rekla bih, redefinicija nekih ljudskih, međuljudskih odnosa, pre svega muško-ženskih odnosa, i na koji način se ljubav i stvara i neguje i čuva i razvija. Pa evo, po koju možda rečenicu na tu temu. Pa to zavičajno imanje je u stvari prostranstvo ljubavi koje stvaraju. Sad imamo dva različita pristupa. Ili stvaramo mi možda kao pojedinci ili kao ja što sam u bračnoj zajednici pa smo nas dvoje, ali nažalost u današnje vreme je jako mnogo pojedinaca koji kada dođu i stvaraju svoje imanje na neki prirodan način se desi da se usaglase sa nekom drugom dušom i povezuju se ljudi, stvaraju se nove ljubavi. Ono što je idealno biće kada se naša deca budu pronalazila sa svojim ljubavima, oni će stvarati prostranstvo ljubavi iz početka zajedno dvoje. A ovo što se sada događa na tom nekom prelaznom periodu jeste da ko koga ima, koliko vas ima, može jedna porodica na hektar pa ga stvara sama. Dakle, to su za mene odvojene priče u saglasju, ali odvojeno u smislu kada dvoje od početka, znači dvoje se zaljubi, prepozna se muškarac sa devojkom i onda oni odluče, kaže on njoj, sa tobom bi bogino prostranstvo ljubavi stvarati mogao. I onda ona njemu također na isti način odgovara. Kada se tako prepoznaju i dogovore, to su dogovori, onda oni zajedno traže u okolini njegovog ili njenog sela, naselja, kako god, neko novo prostranstvo koje je slobodno gdje će oni svoj hektar osmisliti. Onda oni godinu dana promišljaju zajedno, dolazi im gdje će šta da zasade, gdje će da iskopaju jezerce, gdje će da naprave brežulja kako ga nema, gdje će apsolutno šta da stvore na tom imanju iz početka. Kako oni dolaze na to prostranstvo, tako se energija ljubavi nastanjuje na tom prostranstvu zajedno sa njim. Nakon toga kada završe te svoje zamisli, onda oni idu po selu njegovom i njenom i dolaze u svaku kuću, odnosno na svako imanje koje tu postoji i promatraju imanje domaćina i sagledavaju šta im se tu najviše dopada. A onda kažu, primjera radi, kako je pametno ovo vaše mače. To domaćinu govori šta se njima najviše dopada i on je počastvovan time, te onda kada dođu do momenta stvaranja zaista njihovog imanja koje se dešava posle par dana, tako oni odu, znači, kod svakog domaćina i svakom po nešto, nekom se svidi, odnosno na jednom mjestu se svidi jabuka, na drugom mjestu se sviđa konj. Uglavnom tih godinu dana koliko oni promišljaju, svi domaćini znaju šta treba da donesu kada taj par bude stvarao svoje prostranstvo ljubavi i onda im oni na neki način, to ni ne zovemo pomoć, jer su oni presrećni da novi par, nadahnut energijom ljubavi, govori kako je njihovo domaćinstvo bilo fenomenalno, te imaju pametnog konja, predivnu jabuku i oni donose to na njihovo imanje. I onda im mladi par govori gde oni oslikavaju u stvari kako će svoje imanje da osmisle i govore tamo će se nalaziti jabuka, ovdje će biti smeštene životinjice, ovdje će biti jezerce, tamo će biti šumarak, sve onako kako oni, gdje će im biti kućica i tako dalje. I onda odlaze odatle, a svi domaćini koji su im u okolini bili, gdje su oni sve te komplimente izdelili, sve ono što su im mladi par izgovorili kako im se sviđa, oni im to donose na njihovo imanje. I stvaranje je bukvalno preko noći. Dakle,
ne pomoć samo kao pomoć. To je nekako prirodno saglasje gdje novi par treba da ima svoje domaćinstvo, a ja imam ne samo višak, nego imam i želju da donesem svoju. Ja sam presrećan što je ta moja jabuka, njima se jako dopala i oni žele da imaju mladicu te jabuke, ja ću to odneti. Neko drugi će doneti mladunče konja, mladunče mačeta i tako će se celo kompletno domaćinstvo stvoriti u roku preko noći. Ko nam o tome govori? Gde to postoji još u svetu? Osim knjigama Anastasije, ne baš mnogo. Ali to polako prelazi u realnost. Ljudi misle da je to imaginacija, to je previše lepo da bi bilo tako. Ne, to je jako jednostavno kada shvatimo šta treba da radimo. Kako ćemo da shvatimo mi šta treba da radimo kada recimo, evo da se vratimo na deo priče gde se govori o tome da dvoje razmišljaju gde će da posade ovu biljčicu, gde će da ovo poseju, kako će ovde da sagrade ovo, ovde će ono. Kada većina današnjih mladih, jedan deo njih se bori za neko preživljavanje sa roditeljima, a drugi deo njih razmišlja o tome gde će, u koji kafić da sednu da popiju kaficu, koje će trepavice da kupe ili nokte ili ne znam u šta da se obuku, kakav sad da stave. Kako će doći do promene u svesti recimo ljudi koji se danas bave time čime se bave, rade svoje zabave misleći da je to način da nađu svoju ljubav, a koji će biti način da oni počnu da razmišljaju ovako drugačije? Jel svi moramo da pročitamo knjige ili misliš da se to može desiti onako kolektivno? Ja mislim da će se to desiti u jednom momentu kada dovoljna količina ljudi koji su pročitali knjige krene u stvaranje. I to pričamo o našem podneblju, pošto se to očigledno u Rusiji već dešava i o tome se ne priča mnogo. Ali nije za džabe Putin već potpisao zakon gde se na Dalekom istoku dodeljuje po hektar zemlje. Znači, taj deo već prošao Dumu. Do duše 20 godina kasnije, od kad su knjige doživele da budu štampane, ali sve ide sve brže i brže. Ono što bih ja voleo da istaknem jeste moj lični primer, gdje moja supruga i ja, mi smo od 20 godina unazad imali želju da živimo u kućici, da imamo svoju baštu. To stoji u nama dugo. Ona je dete sa asfalta, ja sam isto rođen na asfaltu, ali sam ja negde imao svoju dedovinu, imao sam nanu sa kojom sam išao i radio u bašti i oca pokojnog koji je također znao sve da radi oko tog svog imanja, ali je on želeo da ode sa svoje dedovine. To je bilo tako vreme. Ne krivim ga zbog toga, ali ja želim i tekako da se vratim. Šta sam htio da kažem? Moja supruga i ja smo bukvalno u jednom momentu iz stana koji više nismo želeli više da živimo u stanu zatvoreni, hteli smo kućicu sa baštom i samo smo prelomili i načinili korak, ajde da iznajmimo kuću gdje će neko da nam da baštu, da možemo da radimo, da probamo. Upravo taj korak kada čovjek nešto proba, znanje dolazi. Moja supruga mnogo bolje nego ja, verovali ili ne, iako sam ja kao imao neko iskustvo kao dete, ona sad bolje zna i šta je korov i šta je ne treba i šta je treba, a Boga mi i lutke njene lepe, dakle, sa ljubavlju se odnosi prema tim biljkama. Godinu dana kasnije pričam, znači mi smo imali jednu celu sezonu da vidimo kako to funkcioniše u bašti. Ona je sigurno bolji majstor od mene, a sad, Bože zdravlja, kada budemo imali još malo veće imanje, da ćemo moći još više biljki da posadimo i da posmatramo kako to funkcioniše. Znači, u prvoj godini, kako ste se preselili, iznajmili kuću sa malo nešto zemlje, 20 kvadrata. Vi ste uspeli da dobijete već svoje prve biljke, da uzgajite i ne nešto. Samo da ih, ne samo da ih i pojedemo, i do duše i gosti koji su dolazili su probali taj ukus koji je potpuno drugačiji. To smo na način na koji Anastasija objašnjava, neke biljke stavili u zemlju na jedan način, a druge potpuno obično kao i što smo mi naučeni. Isto seme, od istog čoveka sam dobio isto staro seme, dakle siguran sam da nije genetski modifikovano niti je hibrid, ali isto seme, biljke koje su iznikle su potpuno drugačije bile one koje je moja supruga stavila u zemlju, one koje sam ja stavio u zemlju bez tog načina i koje je komšinica naša također stavila na taj način u zemlju. Isto seme, ukus potpuno drugačiji.
čak na biljkama, to je, moja supruga mnogo voli paradajz, pa je ona imala više tih biljki, na jednom struku različiti plodovi paradajza sa različitim oblikom i različitim ukusom. Da mi je neko to pričao, ja mu ne bih verovao. Međutim, probali smo i doživjeli. Nešto tu sigurno funkcioniše. A šta sad možemo da razmišljamo o tome, da teoretišemo, ali mislim da nema potrebe, dovoljno je da sagledamo i da probamo. Ja svakome toplo preporučujem ono što smo mi uradili, da probaju. Ima dosta ljudi koji već i po svojim terasama, čak i nemaju terasa, nego na prozorima, pa malo krompir, malo paradajza, paprikica, ono nešto što je nama svima najpribližnije da probaju. I ljudi već reaguju, kažu, potpuno je drugačije. A zamislite kad na svom hektaru imate sve što vam treba, vi nemate potrebu za nekim odlaskom u neku trgovinu, osim za svoj gušt, ali to je nešto drugo. Sve ono o čemu se govori u Anastasijinim knjigama u današnjoj modernoj nauci sve se više potvrđuje. S obzirom na to da postoji ta i kvantna medicina, i kvantna fizika, genetika, epigenetika, razne podvrste genetike, zatim proučavanje simbioze među biljkama i između biljaka i ljudi i te neke nama za sada neobjašnjive veze i načina funkcionisanja govori u prilog tome da je sve povezano i ima uticaj jedno na drugo na mnogo dubljim nivoima nego što mi to realno trenutno možemo da pojmimo. I ono o čemu priča Anastasija, što je na neki način povratak iskonskom, ljudskom, nečem starom, mnogo davno zaboravljenom, je jednako sa druge strane moderno jer se dokazuje nekim modernim tehnologijama i u nauci se pokazuje da to zapravo ima smisla. I čini mi se da će u nekom trenutku ta stara znanja da se spoje sa tim modernim tehnologijama gde ćemo i mi sa ovim našim današnjim umom poprilično osakaćenim svim onim u čemu živimo da mu pomogne da shvati o čemu se radi. Pa vidi stvarno. Sad dok ne shvatimo, jedini način kako da nešto prihvatimo je da osjećamo. I Anastasija mnogo govori o osjećanjima i o tome kako je važno da ih negujemo i kako je važno da sami sa sobom vidimo šta je to što mi osjećamo, da se preispitujemo, da se zapitkujemo. Međutim, to u sadašnjim uslovima buke i naše rasute pažnje gotovo da nije moguće. Zato je odlazak u prirodu i dok se nema sopstveni hektar ili dok se nema neka mala baštica, neophodan deo svakodnevnog života da bismo bili na miru, da bismo pustili te neke čudne uticaje koje ne razumemo da malo deluju na nas. Mozak nas inače frustrira time što sve hoće da razume. Da. Ali u suštini on treba samo da nam koristi da ono što nam osjeća i kaže ostvarimo. Mada energija misli je najjača energija koja postoji. Kako to dvoje sad usaglasiti je u stvari suština. Ali to je generalno suština, kako ja vidim, to je suština života. Kada se usaglasimo telesno, duhovno i misleno, onda je sve kako treba. Na koji način sve dolazi, ja ne mogu da objasnim. Ali sam odlazak, recimo u šumu se dešava, ne mislim da neko ode u šumu da živi, nego odlazak u park, u šumu, ja odem u Košutnjak, na primjer, u Beogradu, čak sam jednom prilikom doživao, to moja supruga možda potvrdi, ona je bila na moru u Egiptu, ja sam imao negodoljivu potrebu, nisam htio da je zovem telefonom, ne bi mogao da je objasnim to svoje stanje, ali sam otišao u Košutnjak u šumu i tako sam seo pored jednog drveta i samo sam pomislio, kasnije kad se ona vratila sa tog mora, dokazali smo jedno drugome, kaže, ja sam u jednom momentu ležala na plaži i čula sam tebe kako dozivaš. Ja sam se okrenula Ljubavi, kaži Ljubavi. A naravno sa njom je bila njena sestra, kaže, šta ti je? Kaže, ne znam. U stvari ja sam, ne ja, nego mi je drveće iz te šume pomoglo da moje misli još pojača i da ona to koliko hiljada kilometara dalje od mene osjeti. Šta je to? Ja ne mogu to, mojim umom ne mogu da pojmem. Ja sam prepun knjiškog znanja koje sad moram polako da eliminišem, odnosno to već duže vremena radim, zato što se ispostavlja da sve ono što sam naučio nije tačno. Ali, zahvaljujući ovome što sam u Anastasijinim rečenicama čuo, doživeo, ona kaže, osjeti svojim bićem. Kada ti neko govori nešto, ti osjeti svojim bićem
dobit ćeš odgovor da li to jeste ili nije. Ili, drugi test, takođe, pomisli kada bi svi radili to što taj neko govori i radi. Na šta bi ličila planeta? Jedan od savršenih dokaza, njena rečenica, usavršiti sredinu življenja, meni tako zvuči. Tu gde smo, možemo, na malim koracima, na malo većim, eto, ja sam iz stana krenuo, iznajmio kućicu sa 20 kvadrata bašte, sad kupili kućicu sa 20 ari bašte i znači sledeći korak će sigurno biti hektar u naselju, jednom ili nekoliko naselja, to ćemo već vidjeti, jer nekako osjećam da će ovo naše teritorija bivše Juge da se u nekim svim republikama da se bivšim, da se simultano ko pečurkice podignu bar po jedno naselje u svakoj republici. A uopšte to ne razmišljam na mentalnom nivou, nego tako osjećam. Jer se svest ljudi se budi i dok dođe do one minimalne količine, kako se to zove, efekat stotog majmuna, to je pričica koja je jako slatka, dakle, kada dovoljna količina ljudi dođe do tog nivoa svesti, svi ćemo znati što treba da radimo. Jedan od razloga zašto snimamo ovaj razgovor je upravo da ljude iz ovog našeg okruženja, recimo šireg Balkana, inspirišemo, motivišemo da se i sami pokrenu i da vide da postoje primjeri i tvoj primjer nije usamljen. Imamo primjera ljudi koje poznajemo da su već počeli da žive na svom hektaru, da su već počeli da imaju rezultate promene neke u životu na bolje. Neka deca koja nisu mogla da se rode ili nisu htele ili šta god je već bilo su se odjednom počela rađati nakon takvih nekih poteza koje su ljudi napravili. Tako da sve to poprima već onako neke obrise nečega što je stvarno realno, opipljivo, moguće, vidljivo, ali je najvažnije od svega da ljudi budu svesni da je moguće, ali i da je potrebno da se pokrenemo. Pa evo, ovo će da posluži kao poziv svima vama da se udružujemo, da se spajamo, da pravimo zajednice i u vezi sa tim već su neki koraci napravljeni. Ti si više puta pozivao ljude da se okupe. Ja sam počeo pišem blog kad sam iščitao ove knjige prvi put pre jedno, pa ajde recimo 2,5 godine, 3, i onda sam tražio ljude koji žele, inspirisani istim knjigama, istim saznanjima, da stvorimo naselje. Dosta je primjera gde su ljudi na svojim hektarima, ali u komšiluku imaju neke drugačije osvešćene ljude. Ajde da tako kažem. Ja smatram za ljude koji su ostali na zemlji dugi niz godina, znači nisu se nikad pomerali, oni su ustrojeni na način kako sistem traži da proizvode, gaje ono što im se kaže da treba, na način na koji im se kaže da treba i da od toga zarađuju. Oni nemaju tu svest da ne treba posmatrati sa mislima o zaradi, nego treba sa ljubavlju unaprediti sredinu življenja. Oni su na savršenom mestu, ali njihov nivo svesti je na nekom drugom nivou. Dešava se da ljudi koji nemaju svoju zemlju, koji žive u gradovima, osvešćuju svoju potrebu, ali nemaju zemlju. E sad, poneko, nije se to toliko teško snaći da se kupi hektar zemlje. Ali šta onda? Kom je u komšiluku? Nije samo biti sam, ja bar tako osjećam stvari, može, nije problem, ali ne želim. Ja i Anastasija o tome priča, zajedno stvaranje. Dakle, ne jedan čovek koji odredi svoja pravila i kaže to tako treba, ko hoće sa mnom da se igra, ajmo. To imamo u sistemu svuda širom sveta i očigledno nešto nije kako treba, inače bi nam svima bilo mnogo bolje. Ovo je potpuno jedan drugi način stvaranja. Hajde da se okupimo mi koji želimo, na prvom mestu, spremni smo da delamo u tom smislu. Znači, to je jako važno. Lako je čekati nekog drugog pa ću se ja priključiti. Ne, hajde da stvorimo zajedno. Hajde da vi promislite, da svako promisli kako bi mogao da doprinese tom stvaranju i da onda se dogovorimo na koji će nam sledeći koraci biti do potpune manifestacije u životu. Ja sam siguran da ono što budemo se dogovorili, a siguran sam da će se to desiti, osjećam tako,
da će to jako brzo da se manifestuje. Iako niko od nas sada ne zna kako. To se meni lično desilo, znači mi smo krenuli u podstanare, iako nismo plaćali kiriju tamo gde smo živjeli, mi smo krenuli u podstanare svesno. Nismo mi imali viška novca da bismo plaćali kiriju. Ali se taj novac, evo, stvara već drugu godinu, uvek ga ima. Znači, mi smo učinili korak, pa nam se vratilo, odnosno manifestovalo se ovako. Da me neko pitao pre 13 meseci, gde ću ja biti nakon 13 meseci, ja kupujem kuću sa 20, skoro 30 ari zemlje. Nisam to znao, ali to se događa. Sad sam siguran da će sledeći korak biti hektar. I to ne mene samog, to je nas, nego će nas biti u naselju. Mi ćemo to naselje osmisliti i kada ga budemo osmislili, energijom misli ćemo ga stvoriti i manifestovat će se u realnosti. Ne pitajte me kako, jer ne znam, ali znam da će se desiti. U vezi sa tim zajedništvom i u vezi sa naseljima postoji već grupa građana koja je oformljena, između ostalog zahvaljujući tebi, jer ti se tu nekako trudiš da se ljude... Pisanju mog bloga, da. Da, i pisanju bloga. Ljudi koji su već počeli zajedno da maštaju o tome kako bi jedna takva zajednica mogla da izgleda. Jer zapravo po svim ovim uputstvima koje imamo u knjigama i ponegde i pravim nacrtima kako šta izgleda, svako bi trebalo na osnovu svojih nekih ideja, vizija da doprinese stvaranju takvog jednog naselja. Pa tu imaš jednu zanimljivu knjigu, evo možda nam pokušaš, da? Ovo je fascikla, da. Ovo je ručni rad inspirisan hektarom zemlje, da. Ima i logo hektar zemlje. To je moja sestra napravila, nadahnuta i kaže, evo ti fascikla da imaš za ove planove i za šta god treba za stvaranje. Dakle, mi smo se sastali u nekoliko navrata, uvek su to neki stari ljudi i još neki novi. Međutim, posljednja inspiracija koja je meni došla, a desilo se to za 29. novembra, simbolika, ali nije namerno, da smo se okupili. Moja ideja je bila da zajedno, da budemo na jednom mestu kada stavljamo seme kedra u zemlju, svaku svoju saksiju, ali da smo mi negde na tom jednom zajedničkom prostoru, pošto mi nismo još našli zemlju, niti smo došli do tog segmenta, ideja je bila da samo to neko simbolično stvaranje bude i osim semena kedra mi smo, ja lično, to je moja supruga i ja smo stavili jednu saksiju, 2 semena kedra i 2 hrasta. Jer nekako naše drvo je hrast. Kedri mi se još nisu pojavili, pojavit će se kad im dođe vreme, ali su hrastići, jedan je ovolitski, drugi je malo manji. Oni 29. novembra ja pojma nisam imao da ću sad imati gde da ga stavim u zemlju. Ali ja sad imam svoju zemlju gde ću da ga zasadim, da bude tu. Hoću da kažem šta se dešava kada svoju nameru, želju, misli i nameru učinite neki korak ka tom ostvarenju. Na tom skupu smo, svako je bio nekako inspirisan, ja sam tražio svako donese neku skicu na koji način svako od nas vidi to neko zajednički deo naselja, obzirom da će svako svoj hektar organizovati na način na koji hoće, ali kako mi vidimo taj zajednički prostor naselja služi i za zajedničke potrebe. I onda smo uspeli, verovali ili ne, sve ove slike su u stvari nisu isti ljudi crtali, na neki način isto smo videli. A to je slika koja je opisana, koju je Anastasija lepo u svojim knjigama, odnosno Megre je to divno opisao i mi u stvari svi tu istu sliku vidimo. To je meni još jedan od dokaza, možda nije na isti način neko nacrtao. Ima još dosta i usmenih izlaganja koje su bila, ali je suština da slika je jedna. Onda smo se dogovorili, pošto smo uspeli da usaglasimo neku tu osnovnu sliku, nas koliko nas je ostalo 20-ak, nije to mnogo, onda smo se dogovorili da svako jutro u 6 sati i svako večer u 6 sati mi udružimo misli ka toj slici. Po 15 minuta. Koliko kod nas je to radio ili nije, ja ne mogu da znam, ali evo šta se događa da ja sam došao do toga da kupujem svoju kuću sa zemljicom, nije to hektar još uvek, ali će biti. Došli smo do toga da sada ponovo pozivam ljude, ne samo te koji su tada bili,
nego i sve ostali koji su umeđu vremenu inspirisani, shvatili da ne mogu da žive na ovaj način i da hoće drugačije da žive i shvatili su da postoji drugačiji način. Ili su čuli, ili su osetili da se okupimo na jedno mesto, još nisam odredio datum, zato što nekako još uvek skupljam informacije i hoću tim ljudima da pošaljem poziv direktno. Sastanak je tad i tad, tu i tu. Izvolite, dođite. Svakom će biti otvoreno da inspirisan svojim idejama, željama, mogućnostima, znanjima, kaže na koji način on vidi naše stvaranje, šta stvaramo i kako on može da doprinese tom stvaranju. Ili ćemo to uraditi tako zajedno, ili ja više lično neću da se bavim tim pozivanjem ljudi više, nego ću se fokusirati na svoje imanje. Očigledno, ili je zrelo da stvaramo zajedno na potpuno drugačiji način, ne treba nam vođa, niti ja želim da budem vođa, niti meni treba bilo koji drugi vođa. Misli će nas voditi, energija stvaranja će nas voditi, slika koju mi svi vidimo, koja je opisana u knjigama će nas voditi. Sva ta naselja u Rusiji koja već postoje, istu sliku odašelju. Tačno vidimo kako ljudi žive. Vidite na njihovim licima šta se događa. Toga ima i kod nas. Ne znam koliko su ljudi već voljni da se prikazuju javno, to će opet da se vidi, ali sam siguran da zajedno možemo da stvorimo. U ovoj državi ovakvoj kakva jeste. Još ako država bude rešila da pripomogne, pa sva ta zemljišta koja stoje prazna, na kojima niko godinama, možda i decenijama ništa ne radi, a ako bi to država na neki način podelila ljudima, baš onako kako je to Putin uradio u Rusiji, onda pod broj 1, kao što smo na jednom mestu već rekli, te njive ne bi više bile zaparložene, poslužile bi nečemu, a sa druge strane ne bismo dolazili u iskušenje da ih za neki novac koji bi se brzo potrošio ovamo ili onamo ustupimo nekim korporacijama koje bi nas zapravo samo još više zatrovale i nastavile u tom pravcu u kojem sve manje ljudi želi da ide, jer smo sve svesniji da to ne vodi nikuda. Ne vodi ni zdravlju, ni prosperitetu, ni bilo kakvom napretku u životu. Odlična je ova knjiga. Ja se slažem sa tim i još bih dodao segment gde mi uzgajamo hranu za sebe onako kako mi želimo, kako smo mi inspirisani. Tu neće ništa da se stvara loše. To može samo da bude dobro. A uvek će biti viška koji će moći da se plasira ljudima koji žele da kupe. Automatski država može da na taj način reši problem nezaposlenosti, problem neimanja hrane. Znači, socijalni program može apsolutno da se eliminiše na taj način što ćete vi svakom, za koga vidite da je gladan, da date priliku da živi dostojanstveno na zemlji. Ne da će imati dovoljno za sebe, nego će imati i viška. Da ne pričamo o turističkom aspektu gde će ljudi kada budu shvatili da mi ovde pijemo ponovo vodu iz reke. Da, ja verujem da ljudima to zvuči nemoguće, ali to se vrlo lako dešava kada se ljudi osveste i samo prestanete da nastavite zagađenje i krenete da čistite. Ja gde god vidim pikavac, ja ga pokupim. Svako od nas može samo sebe da promeni i svako od nas može samo lično da učini nešto. Ne treba da čekamo jedni drugi. A svi koji su voljni da se stvara zajedno, slobodni su da se jave, da zajedno i da unapredimo sredinu življenja tu gde jesmo, automatski zamislite da ceo svet tako radi. Planeta postaje raj. A to i jeste suština. Ona je i bila raj pre nego što smo mi krenuli malo pogrešnim putem. U knjigama o Anastasiji ni u jednom trenutku se tehnologija ne izbacuje u potpunosti. Dakle, sve ono što je do sada učinjeno i sve ono što do sada imamo, što eventualno može stvarno da nam koristi u životu, toga ona ne kaže da treba da se odreknemo ni na koji način. Neka i ne dobro, na dobrobit poradi. Ona tako kaže u knjigama. Dakle, sve treba iskoristiti da bi se što pre manifestovalo naselje ili naselja i da bi se što pre živelo na taj način. Pa kasnije shvatit ćemo kako da komuniciramo mislima, pa nećemo morati da imamo telefone. Shvatit ćemo kako da se teleportujemo, pa nećemo morati da imamo prevozna sredstva.
Ja znam da to zvuči nerealno, ali to je veoma realno i vrlo blizu. I shvatit ćemo kako se deca stvaraju. To je jako važno i to je jako lepo opisano u knjigama. Dakle, dvoje kad požele da imaju dete, dete dolazi. Imamo primere te ljude koji nisu imali dugo decu, a onda su došli na svoj hektar i dete je došlo. Možda već i sledeće, ne znam, nisam se skoro čuo sa njima. Ima takvih primjera dosta. Postavlja se pitanje sada kada mi sve uradimo po uputstvima iz knjige, dođemo na svoju zemlju, stvorimo te zajednice, što će da se desi sigurno vrlo skoro, i tamo posadimo biljke tako da se gotovo jedno od drugoj sama brine, nema korova, nema gotovo nikakvih problema, sve nam je tu na dohvat ruke, dakle ne moramo da provodimo previše vremena na zemlji radeći, kopajući, trošeći vreme i energiju. Ne moramo da idemo na posao jer imamo dovoljno u okviru te zajednice, ono što nam je potrebno za život. Ostaje nam mnogo slobodnog vremena. Šta ćemo zapravo raditi u to slobodno vreme? Šta ćemo s tolikim vremenom? Da stvaramo rukama, mislima, da igramo, pevamo, da uživamo i onda ćemo vjerojatno imati dovoljno vremena i da naučimo kako se teleportuje, kako se razgovara mislima. U stvari, počet ćemo da živimo na onaj način kako smo mi stvoreni da živimo. Pa smo onda zaboravili. Sjetit ćemo se. Hvala ti što si odvojio vreme. Hvala što ste me pozvali. Uživao sam. A vama ostaje poziv da ukoliko imate već negde neko parče zemlje, bilo da je vaše ili ćete ga možda jednog dana naslediti, da već sada odete na tu zemlju. Da se, kako kažete, Danilo, uzemljite i da već sada počnete na toj zemlji da stvarate i slike, kako će to jednog dana da izgleda, i da napravite neki prvi korak, sve u okviru svojih mogućnosti. Da se skupite u svojim zajednicama, u svojim gradovima, u svojim selima, da počnete da pričate na ove teme i da na neki način doprinesete već svojim prvim koracima stvaranju nekih takvih zajednica. Svako može ponešto da donese i da uloži, da daruje, da pokloni neko svoje talente. Bilo kakve talente da imate sigurno će biti upotrebljivi. Neko svoje vreme, neko svoju fizičku snagu, jer ume, jer može da potegne, da povuče, neko ume sa zemljom, neko ume sa nekim mašinama. Šta god da umete, svakako će dobro doći stvaranju takve jedne zajednice. I ukoliko neko ima dovoljno novca, može da taj novac pametno uloži u neku budućnost, u neki lepši, bolji i kvalitetniji život, jer ukoliko kupite neke hektare zemlje i podelite ovakvim grupama ljudi, znate da to neće propasti. I jednog dana jedna opšta dobrobit koja će svakako mnogo više da znači od one lične, materijalne, bit će na dobrobit svih, kako u našoj zemlji, kako na Balkanu, kako šire, kako na čitavoj planeti, i tako ćemo svi zajedno uspeti da stvorimo jedan život kakav smo negde rođenjem i zaslužili. Vama hvala na pažnji, poziv je otvoren, a do nekog sledećeg susreta na nekom od sopstvenih hektara, zdravlja svetlim mislima vašim.